HGM opet počeo da radi i ja naravno živim tu jer su me dobrano platili za ovu sezonu i došao je Eufrat ovde kod mene, što je došao? Pa evo malo, da popušimo tompuse. Vidim, popušio si i viski si mi popio ceo i Hennessy ovde krijem, nisam ni trebao sadniti, ti kažem da je tu. A ono što je iza kamere vidjet ćete u nekoliko navrata. Navrata nanosa. Pričaj šta ima, ajde brate, nisi došao za džabe, šta? Pa evo malo došao. Šta ti misliš da je meni lako brate da vas sve tu, da vam titram? Znaš ti koliko košta bre izdržavanje ove kuće i tompusi i taj viski i taj Henny i taj posle ta ladana sonda? Znam. Pa zato si i došao. Okej, ajde da vidimo o čemu se radi. Pa ne znam, evo, gledam da li da dođem na ovu tvoju promociju u pičku, mada. Što gledaš, brate? Pa trebao bi da dođeš. Pa je. Ja sam tvoj saborac od prvih dana, od prvih borbenih kredova. Pa vidit ću. Trebao bi da se prisjetiš toga. Se prisjetiš droga. Mislim da bi bio red da mi ispuštaš. I masa publike, pogotovo od tih mladih razvedenih mama, Da. željno iščekuje da vide tvoje, brate, bomb ass body. Come on everybody, come on. Ma doći će ja, nego rekao, ako čisto sviđa mi se da mene govori. Da. Pa na tome se zasnivaju stare prijateljstva. Ko će kome ako neće svoj Rome. Znaš li uopšte ko peva, brate, tamo? Na mom koncertu? Neki cigari. Pa dobro, mislim. Znaš ti onu pesmu o ciganima, pičke daću. Da povraću. Pa jebi ga, znaš šta, ko će biti sve, brate, stvarno meni? Pa umesto Elvis Preslija, koji se reinkarnirao u malo tamniju boju, mislim, je ovako bio taman. Mnogi govore da je indijskog porekla, ali znaš kako. Doći će tu još par momaka s kojima duguješ lovu, ali ću da ih iskuliram. Biće ja u backstage-u, boli me, brate. Michael. Imaće tamo sve, nema ništa da brineš. Doći će Smoky Mardeljano, tvoj ortak, razumiješ, from the way back, znaš ga još kad je jeo pačija govna umjesto Dudinja. Kapiraš? Ali te to zovu za karte, brate. Pa znaš kako već ide kad praviš solistički koncert. Ja ugasim telefon, boli me kurac. A pa da, i par navrata si se toliko zaneo da ti je ispao. Da. Prilikom, i šta ćemo sad s tim? Ko mi prispao? Pa tebi, bre. Mislim što se duva, brate. Dobro pitanje. Već sam uzeo, već je uzeo alkohol da me lomi. Mala, davaj vamo onu sondu. Brdi nam. Znaš kako, čim ja ne smijem da pijem, onda moraš ti. Mora preti BG popit potu. Evo sad se sprema, podgreva se sarmica, što kažu. Od zelja? Od zelja, mislim, pa ne mogu, ovu doktor mi zabranio zbog whole ass sterola. Ko ćeš da repuje tamo? Doći će Bad Beat, doći će Bigru, doći će DJ-evi razni, mislim, rokaću ja još milion specijalnih iznenađenja. Tamo u bašti, a? Da, tamo smo pravili, tamo je u stvari ozvučenje najjače, zato što studenti ne smiju da pogreše kad je zvuk u pitanju, znaš kad će da prođe ispit, nema šanse. Kako znaš, pošto sam i sa vlasnikom fakulteta u rodbinskim odnosima, mislim, uradio sam ekstremno gotivnu kombinaciju. Stvarno, ko ne bude došao taj, 19 je tako? Da, ko ne bude došao, nek počne da se druži s Eufratom. Nego, što sam teo ti kažem, ima tamo neki backstage za mene, da mi bude lepo, da. Ima i fotelja isto toliko velika. Eto, to je to. Taman da se ceo zabodeš. Eto, znači da repuješ? I neki kikiriki, nešto, neki bademi, nešto. Pa kako ćeš, brate, sa skijanja na bademi? To ću pre skijanja. Bademi naprave tu ovako podlogu jednu lepu i onda posle kako se zove Alberto Tomba. Da, i meni se sviđa ta šikana koju je on koristio. Izgleda si stil Alberta Tombe
i u svojoj režiji upotrebio na sopstvenom telu. Evo sarmice. Stižu, da. Ajmo mala, davaj vamo ladnu solu. Evo svolim. A što ne prvi ja? Proćemo Evo, gore. ja sam gost. Gos i bos. Ajde, brate, nešto tu ti se ovo je. Ja si se okuražio. Sire. Dobro, jebi. Ovako volim. Dok se ne zakašlješ. Evo vidiš kako si se dobro setila, evo. Pa malo da se odmorim. Eto. Ne Udri mogu cigi. više od ovih sarmica. Ceo dan kuvaš. Cijel dan kuvam. Maltretira me svaki dan. Pa stani, kad si bila mala, htjela si da budeš domaćica, uvijek si imala tu neke sudove, neke ovo, ono, gajila si male lutke bebe, šta sad? Ispunio si mi želju. Pa Hvala ti do molim neba. mi drugi put. Izvolite kuki. Jo. Nadam se da ti je komotno. Znam da si imao težak ovaj period životni, klinika jedna, klinika druga, bekstvo iz klinike, treća epizoda, da. Da li imaš u planu možda četvrti nastavak? Pa vidjet ćemo. Ja sam nameračio onu Betty Ford, kako se zove. Ja čuo sam da je došlo u Beograd. Je došlo u Kotež. To baš tamo. Si slušao Isaacov album, brate? Slušao, pa ne repovao sam na njemu. Sagorili mi grkljani, brate. Ain't none funny. Da. Dobra, ove sarmice. Evo ti jedno srce da to raspolaži. Pazi da se ne prijedeš. Jako ću ga stavim put na svadbi. Da, ova kuća uvek, na svakom ko dođe, show him love. Podari Solo mu novo bottom srce. love. Spremili smo još par rezervnih komada za tebe, ako zaboraviš na to, tvojim slučajem. To ono ko kad ti daju peticu, pa ti nacrtaju zvezdicu na ruci, si bio ovdje ništa. Aha. Ain't nothing funny. Smeješ se kad ja kažem. Pa dobro, ja uvijek imam posthumne radove. Dobro. Šta sam teo ti kažem? Je li Eufrate, jel snimaš nešto? I? A da nisu filmovi? Da. Pa snimam, brate, repa. Mnogi su te, brate, krenuli da te pamte mlađe generacije po... Dok sam bio mršav. Ne. Mlađe generacije te znaju kao lika iz reklame. Znači, to već postaje zabrinjavajuće za tvoju rap karijeru. Ti me zajebaš. Pa mislim... Ne, oni kažu, evo ga ovaj Eufrat. I ovo je reklama ono što je sa Eufratom. Mislim, treba da ti dam veliki respekt jer ti si ipak Čekaj sekund, gasi. Snima se. Znači, da se vratim na malo pređašnje pitanje. Mlađe generacije su krenule da te pamte kao lika iz reklama. Šta možeš da ti uradiš? Šta ćeš da uradiš u stvari da to demantuješ u narednom periodu? Molio bih te sada da obećaš jednom za svagda. I ako može... Kog prilika, koje reklame? Pa ti si znaš da si glumio u nekoliko Nisam to ja, brate. Ma nemoj da lažeš. Jedini respekt što si se pojavio u reklami... U gaćima. Tako je, za banku. Da nisam to ja. Da, vraški prepredano, nema šta. Jebi ga, prvi mora se dovijaju, šta je, ti si bio onaj za tange, brate, pa šta sad? I to ne za naše tržište, nego za japansko. Pa dobro, šta ćeš, Japanci plaćaju, znaš koji koeficijent uplate. Vole spojeno obraz. Po satu 4,5 eura. A ti na domaćem tržištu, za koliko? Za 0,8. Što si rekao pre toga? Da, znam nastavak te numere. Dođi ti od cige kontrakt. 19. Jun, KST, motherfuckers. Da.